Ušišala sam se, to jest tad sam me ušišala i ja sam sad isfenirala što nikad ne radim jer kad se isfeniram kosa mi je ko... Ali uglavnom, eto, uradili smo to konačno. Mogu vam reći da mi je skroz sviđa mi se, vi u stvari treba da vidite moje šišanje. Moje šišanje je tako što vežem kosu u rep i onda mi uvatim nekog da mi odseče. Ja najviše volim tako, ne volim nekog frizera. That's my way. I u suštini super, je sad mi je čista kosa skroz. Oprala sam je, iščerupala sam je. Da, sad treba samo da se treba da se ofarbam. Uglavnom, premestila sam neke stvari ovde, spremala sam svo vrijeme i mogu vam reći da se osjećam fantastično. Ja ne znam, ja kad spremim, onda nekako mogu dalje, mogu da nekako procvetam i onda mi ono, život može da krene dalje. Tako da sam happy zbog toga i volim što sam se ušišala i sad mogu da se ofarbam i to stojalo ovdje, znači svo vrijeme. Zatim, šta se još desilo? Ništa u suštini. Ništa. Fotkala sam ovo jedno dobrih sat vremena za blog fotografije, snimala isečke i sad kasnije ću da krenem da snimam i treba da mi stigne osvjetljenje, jako se radim, jedva čekam da mi stigne, znači poručala sam ring light i jedva čekam da stigne, jako se radujem i ono, to mi je totalni excitement. Fora u tome što ja sad, dok ja sve sredim, dok ono hiljadu stvari, već zađe sunce i stvarno, znači po ovom vremenu nema šanse da se snima išta da bude normalno. A ova moja lampa, mislim, ono. Tako da, stvarno mi treba osvjetljenje i jedno da bude tuđe. Tako da ništa, javljam se sad, sad ću vratno skuvam sebi jedan čaj, malo da onako se resetujem od ovih stvari. I onda ću da krenem dalje, snimat ću večera za kanal Vina. Htjela sam kažem Vina Landu, više nije, ne znam. Za kanal Vina. Odavno me nije bilo tamo, znači ušte nisam ništa postovala, ali dobro, tako je bila situacija, muž mi se ukočio, šta radi. Tako da to je to, ljubimo se i vidimo se kasnije. Zato što dobijem dosta pitanja iz veganskih recepta od uvek. I ovo je nešto što me jako puno pita vas i jako vam je to neobično, kako to može biti veganska gibanica i veganski sir. Kao Bobo, ova muzika vaznesenija, kao... Bobo, kao... Mira, da vam pokažem nove ukrase što su postavili gore. Pa to je ono što si ti snimala kako postavili. Da. Seć? Da, to je Bača postavila. Kad se ja raspravila tome da li prodavnici treba otvoriti kutiju ili ne. Da. Da li ste slušali Ivanove mudre reči? Ako niste, mogu opet objasniti. A vidi, sad je vesel, sad nije više onako, znaš, ono je bilo i pokebiga, znaš. Ne, sad se već svičao u neko vrijeme, tako. Pazi, Mina, znači, postoji velika vjerojatnoća da će mi telefon zamrznuti, toliko je hladno, a ovaj mali vuče kao da 300 konjskih snaga, kakav, znači, ja mogu da mu objasnim. Kakav dodir, touch of drama, kao zamrznut će mi telefon, Šta si tako? Zašto si tako začao? A idemo ovdje desno, šta me tu vođeš, brate? Idemo pravo ovdje. Ne vodimo ni ja ni ti, nego mene Bobo uče u tom pravcu. Pogledajte, poludeo je čač. Poludeo je, ugledao je drevo. Vidi. Noge mu stoje horizontalno.
Još se srati povod. Nemoj ga dekoncentrisati sad. Ti nabijem ovo crevo usta. Daj mi strpljenja sa flegmatikom, sa flegmatikom, daj mi strpljenja. Skonte ovo, kao cipele tamo. Da očetkaš. Ej, mine, čekirajte moju cyberspace kapu. Do you like it? Predobre. Čekaj, busla jebote, ne mogu da varam, nema uopšte smisla za vloga. Otkinući mi ruku. Hajde, idemo još, nismo do kraja. Kakav debil, Bože. Hajde, hajde, a ja svoje vrijeme kažem, reko, Vuča, nenormalno Vuča, a on kaže, daj kao malo ja da ga vodim, onda on kao zna da ga ja vodim, pa je dobar. Pa sad sam ga pustio, rekla si da sam nasilnik. Pađe, nemoj da vas pregazi, ali. Sad sam ga pustio da divlja, sad ne valja ni to. Klobo. Brug? Pa šta je tamo mi? Šta je to, Čići? Oj, da! Ja, odletet ćete. Odletet ćete tu do moon. Kao konja, ono, kad vodiš u krug. Šta kao? Kao konja kad vodiš u krug. Oh my god. Čekaj. Mora da čekira ovu. Banana 3. Ajde, već i 500 puta, šta radiš? Jao, kako divno ovako odavde kad se pogleda one gore. Aha. Znaš što je meni hiper smišno kod njega? Šplape, recimo, ovi normalni kere, oni njuškaju i onda tu pišaju, ne moraju se pomeraju. Da. A on prvo ponjuška mesto, onda se skloni glavom, pa nacentrira se da piša, pošto je dugačak, pa kao, mora da bude baš to mesto, kao da. Evo ga, Mine, ovako se deca koriste. Lepo šopinguješ, onda daš detetu da nosa, kese, zna da prišetinguje slobodu, hard labor, i to da... Hard labor. Mogli bi i njemu nešto da natovarimo da nosi. Neki rukse. Ima kakve, on je sad u zoni, ono... Gmine, ja sam se zaledila. Pogledaj ovo. Šta je trenutno? Evo, ne mogu ni da govorim. Znači... Stavila sam sebi mali ovaj lovorčić da ugrujem noge. Zale. I stavila sam ovo ćebe. Ovo sam kupila pre nekog vremena. Ovo ćebe nije normalno. Ovo je neko, ja ne znam, objasnim. Ovo je ćebe, ono kao kad dođe hipotermija, onda se staviš ovo ćebe, umotaš i dođeš sebi. Tako da ovo koristimo samo u ekstremnim slučajima. Kao recimo sad. Jao, peče me koža. Jao, majko mila. Jao, kako je zima. Voda mi curi iz očiju i iz nosa. Neću ni da skidem ovu kapicu. Kako je dobra, vidi kako je vesela. Totalno je mermaid. Jo, kakav blagoslov. Pa i taj smo mi to njoj ukrali. I taj smo ukrali. I taj... Ne! Kala! Nemo, Kala, nemoj, pošteno se borio i uhvatio je. Kala. Pa nemaš ti šanse na zbravnje. Ja uopšte ne učestvujem u toj igri, sačuvaj me, Bože. Maka, volim te inače, pa ajde vidi. Pa imaš svoju, sa šta hoćeš? Di? Di lop? Di lop? Prug? Di lop? Di lop? Hajde! Pa koja je to lopta mi ima? A on bi sad ovo što je ona uzela. Jo, kerovi, kerovi! Kala, Kala, Kala! Prug? Prug? Bez pomoge. Hajde, uzmite me. Hajde, hajde. Hajde, zajedno se igrajte. A šta nam radi Silent Hill? U njegovoj kućici.
Ti Đorđe mazno, jeli? Da vidim. Pokaži sad. Pa šta to imaš? Flap, flap, fuj to. Flap, flaper. Daj mi loptu. Daj mi loptu. Ne, a? Da? O? O? Epa! Neko bi pomislio da je ovo besni lav. Viš šta su radili sa krparom, majko mi ovo. Šako boli ovo. And you don't ask questions then, brother, I'm your man. Pauline, you're very hostile towards Pauline, ain't you? Can you blame me? I remember how she treated you when you was engaged. I may only have been a little nipperdale, but I remember how she screwed you up. A long time ago, Rodney, wasn't it? Ok, gminice moje, drage i slatke. Ove, upravo sam pokušala da skinem šminku. Znaš. Ove, nisam tela ništa dirao moći, zato što nešto u posljednjih par dana pretrala sam malo s kremom, pa ono, počela su da mi se iritiraju oči previše od silne kreme u očima. Ove, pošto ja nemam nekad mere, pa tako mažem, ono, i rukama i nogama. Uglavnom, ovaj osjećaj, uglavnom hoću samo da vam odjavim ovaj vlog, da vam kažem da vas puno volim, da sam jako, jako srećna zato što sam danas snimila video za moje radnike svetlosti, jej! Jako se... Pa da li si ti stvarno, Ivaniću? Svinja, podriguje. Sram te bilo, nema sad. Skoro si me sad izbacili iz tanga. Jako sam srećna što sam snimila za ratnike svetlosti video. Jako se radujem i jako se tamo osjećam dobro. I evo, čitam sa komentare i totalno ono ste mi, ne znam. Ne znam što da kažem. Jako se radujem. I divni ste stvarno svi. I mislim da će biti... Vidio ovo, jedem sa osnovnom kosu. Mislim da će biti super taj... serijal i radujem se snimanju. Zatim, šta još imam da vam kažem? Imam da vam kažem da sam premorena i sad ću da se onesvestim. Pogledat ću možda još koji video. Zato što je uglavnom gledam vikendom YouTube videe, jer onda mi se sve onako natovari i onda volim da nadoknadim. Ali pošto ima jako puno videa koje hoću pogledam, koje gledam, onda u toku nedelje volim da malo odvadim sebi kad mogu u trenucima relaksacije. Smrzla sam se i sad sam se, kad smo bili napoj, sad se malo ugrela, došla sebi i gledali smo mućke, obožavam mućke. Znači, to je hands down najbolja serija, definitivno obožavam mućke. Ali obožavam. Je li tako, Ivaniću? Jeste, Mila, sve kako ti piš. To volim da čujem. Ljubim vas puno, gumine, i vidimo se u sljedećem vlogu i to je to. Ljubim vas. Ćao! Šta, šta? Pa, kaže, pa stavim tablet da se puni da imamo za sutra i to noć kad gledamo, a ti uvijek kažeš ono, ti nikad ne stavljaš tablet. Bož, nije istina. Uđa, ne laži. Zašto me toliko voliš? Zato što si sunce odanđe. Sunce od anđela! Kad? Ne vidi se ništa u mraku, džabe ti koreografija. Zvolim. Danas je išao smrzo za jedničak. Toto, što si dešao? Okrilo bi se u... Toto, kao prosipa vodu, ni nekako. Ja zapiš, pa da, pa on ti sad dobro. Treba u vrelo.
da, nemoj mi tu hladno jebote. Šta će mi hladna voda? Ja pušem iz lemku. Skroz je ugrevao da ovo je tvoje vreme. Bedroom make-up. Ovo je moj bedroom make-up. Bedran make-up. Bedran, pošto maskara. Možda ova